guest list. Just do your best, darling. Želimo dobroveče, naravno kao svakog ponedeljka kreće emisija Ljubav i moda. Avgust je, a mi smo u Beogradu. Evo nas u Beogradu, lepa temperatura. Kažu da je posle Svetog Ilije sunce sve milije, bilo je i preobraženje prošlo, ali na ovim visokim temperaturama, pa pravo da vam kažem, ni vreme više nije bilo kao što je nekad bilo, a to će mi biti i tema. Beograd nekad i sad, kako smo se nekad voleli, nekad družili, nekad imali svoja mesta, svoje restorane, svoje kafane, svoje kafiće, svoje društvo, znalo se nekako ko je ko. A ja kao urođeni optimista stalno vapijem da se vrati to vreme nekog drugarstva. Otuđili smo se, više se i ne prepoznajemo, nemamo vremena jedno za drugog. I onda je ona moja čuvena rečenica, s kim ideš na kafu, Ruška, rekao s Ruškom Jakić, s njom je najlepše. Eto, to je, došlo je tako vreme, ali proći će to. Urođeni optimista, samo kažem, nasmešite se i zahvalite Bogu što postojite. Zahvalite se Bogu što ste živi, zdravi, što vas ništa ne boli i što je najvažnije od svega, jeste to najvažnije. Moj večerašnji gost je... Kažu da je muškarac od stila, uvek bio muškarac od stila i namerno sam ga pozvala za ovu temu. Nekad smo se voleli, nekad je Beograd bio, znao se ko ide kojim ulicama, kog se gde kreće, ko se gde hrani. Taj muškarac od stila je po zanimanju pravnik, maneken, ugostitelj, učitelj sporta, čak na Kopaoniku, uči decu skijanjem i ne znam više kako da ga predstavim, ali on je za mene, moj Đorđe Pavlov, Đorđe Cortina. Đorđe, dobroveče. Dobroveče, Ruška. Dobrodošao u emisiju Ljubav i moda. Avgust, mi smo u Beogradu, a? Pa ja nekako sve poslednje godine, sve više te avguste provodim u Beogradu, nekako mi je... Meni Beograd super kad je avgust, samo da je malo manje vrućine. Beograd je onako poluprazan, puno parking mesta, saobraćaj korektan, nema nekih gužbi. Jedino ove vrućine, ovih poslednjih dana... Da, i temperatura više, ono što sam rekla, posle Svetog Ilije, sunce sve milije, pa preobraženje kad se leto preobražuje u jesen, toga više nema. Postoje samo vrućine, pa ćemo iskupaći kostima pravo u bunde. To je sigurno pitanje samo da će biti iduće ili one tamo godine, ali to nas čeka. Ali to nas čeka i cela se klima vidi da ono kad pogledaš televiziju vidiš da u stvari cela planeta gori. Svuda su neki požari, Grčka, ne znam ja više, kad u Kanadi gori sve, možeš misliti. Više nije, ni vreme više nije kao što je bilo. Ajde malo da pričamo... Beograd rođen, rođeni Beograđanin, Dorćolac, obožavaš svoj Dorćol, jel? Tako je. Volim Dorćol i to mi je najomiljeniji deo grada, ali isto tako volim Knez Mihajlovu i taj ceo deo u zoni Knez Mihajlove. I vrlo često i dan danas odem tamo prošetam po Knez Mihajlovo i tamo napred-nazad kao nekad na Štrafti ili Korzovu, kako se gotovo zvalo. Nekada je to bila Štrafta, nekada je to bila Štrafta, jeste, i to je moj prvi izlazak, da kažem, sa Dorćola kad sam krenuo u grad je bila Štrafta. I tu je bilo mnogo interesantnog sveta. To se zvala Štrafta, dobro si me potrebno. Jeste, mnogo interesantnog sveta, nažalost nekih više nema, neki su i dalje tu, ali ih nema na Štrafti. Ja dođem, prođem, onda odem u neke od onih obližnjih kafića, popijem kafu i tako. Kad si rekao, sad sam se setila opet pokojnog mome Kapora, koliko se ta Štrafta promenila. Davno je bilo, dok je bio još na ovom svetu, ja idem Knez Mihajlovom i sretnem momu i on me zagrli i počne da me ljubi. Rekao, šta ti je momo? On me zvao Rule. Slušaj bre, Rule.
pola sata idem ovom knez Mihajlovom, niko mi nije rekao dobar dan. To nije moglo nekada da se desi. Jeste, to se i meni sad dešava. Ja, meni koji poznajem 3/4 živih Srba i ne znam koliko pokojnih, izađem na štraftu, sretnem jedno ili dve poznate osobe. Nekad je to bilo pitanje da mora da budeš tu, i Momo, i pokojni Korać, i ovaj onaj, i Jovan Marić. Znalo se gde stoji Korać tamo na trgu. To se tačno znalo gde stoje sportisti, gde se tačno se znalo u koji kafić idu, u koju kafanu. Gde mi mladi, kako zvani šegrti tog nekog, ajde kažemo, slobodnog i noćnog života u Beogradu. Jeste. I o tom noćnom životu ćemo se pričati. Pričat ćemo, nekada se znalo, nisu postojali ti splavovi, te neke, Bože me oprosti, da ne kažem šta, nego se znalo da se išlo u pozorište, da se posle pozorišta išlo u klub književnika, da su postojale onaj bermudski trougao, a to je kod politike, pošto sam ja radila u politici, to je bila kafana Grmeč, Šumatovac i Pod Lipom. I tu se skupljalo to društvo, Radio Beograd, novinari, i nekako smo se svi znali, bili smo kao porodica. Jeste, ali Beograd je od tog vremena sedmostručen. To je, mnogo je porastao grad. Da. Za moj ukus je čak previše porastao. I Beograd je meni bio, da kažem, srcu mili kada je bio manji. Što ti kažeš, kad smo se sretali ovde, ovde znali smo gde ćemo da sretnemo Rušku, gde ćemo da sretnemo Đorđa Kortinović, gde ćemo sretnemo ovog i onog Šekularca i tako dalje. Sada je to sve se malo promenilo. Beograd je postao veliki, veliki grad, jedna ozbiljna metropola. I ovaj, živi 24 sata dnevno, sem, kao i svi veliki gradovi, nedeljom prepodne je mrtav. Nedeljom prepodne nema žive duše. Tako je. Ali to je sudbina svih velikih gradova po svetu. A u stvari, nedelja bi trebala da bude dan... Popodne, a prepodne se svi odmaraju od petka, subote. Da, od petka, subote, a nedelja popodne i nedelja predveče, to se išlo na štraftu, to se išlo svuda. A najviše se jelo kod Đoke Kortine. Kad se setim tvoje one pizzerije, sve mi vode ide na usta. Da, i ti... Da je red uvek bio. Da, da. To je bio, neki da kažem, moj početak ugostiteljskog života. Ja sam se jako trudio. Ja se uvek trudim, šta god radim, ja se jako trudim. Ja, mnogi misle da je to onako lako, kao čašu vode. Popiti ne, ja se jako trudim, ulažem veliku energiju. Ulagao sam sad, već trenutno ne radim ništa. Uvek sam se takmičio sa najboljima, sa boljima od sebe i sa samim sobom. Ali ta pizzerija je bila najbolja u gradu. Posle si prešao na Košavu, je li tako? Jeste, posle nekih godina sam prešao i u Košavu to da radim. I sad sam skoro bio u nekoj pizzeriji, tu Požarevačkoj, okej, pizza dobra je, i prepoznali me neke ljudi i kao, ovde je super pizza, ali vaša pizza je bila najbolja. Pa znalo se to. Prija, to meni prija. To se čekalo, ja znam, ovaj Duška Jovanić i ja, to se znalo, to se čekalo u redu, uve smo zakazivali stolove da bi mogli da sedimo i uvek se znalo ko će tu da sedi. A to vreme više nije, ja nekako... Pravo ti kažem, koliko ti voliš knez Mihajlovu, ja volim moj bulevar, što ga ja i dalje zovem bulevar revolucije, bulevar kralja Aleksandra. Nekako tu sam rođena, tu sam nekako odrasla, provela ceo život i volim da bazam po tim, ne volim shopping molove, nego volim te male radnjice i u svakoj radnji znam šta ima i koliko košta. I to je sasvim u redu. I meni čudi da uopšte te male radnje su izdržale udarac ovolikog broja shopping molova. Ja ne znam da li postoji još neki grad u okolini, u blizini, na koji Balkanu, ima toliki broj shopping molova. Ali ja obožavam te male radnje. Nekada sam imala ispod moje kuće Dobro jutro komšija se zvalo i tu je moja mama na recke kupovala. Kupiš na recke i mesečno platiš, ali to što ja sad govorim ima dubok smisao. Verovali smo jedno drugom, nekako smo bili kao porodica. Ti dođeš u tu bakalnica, se ta zvala bakalnica,
nakupuješ i on ti reko napiše udara recke, pa ti kad imaš pare ti dođeš pa platiš. A sad je to apsolutno... Druška, to je prošlost koja se neće nikad vratiti. Ta se prošlost znači, nikad neće vratiti. Kako to vidiš, ja recimo uđem u nekoj takvi mali radnji, tražim neku tu obližnju ulicu ili šta god i pitam prodavca ili prodavačicu gde je ta adresa. Mi kažemo, mi nemamo pojma. Mi dođemo autobusom, tu se istovarimo, odradimo svoje 8-9 sati. Ne znaš ni ulicu, ni broj. Ne znam ništa. Tako da je to očigledna naša sadašnjost i budućnost. Vjerojatno će biti još ekstremnije. Ne znam, ja sam romantična i patim za tim. To je bila neka vrsta, bili smo kao nekakva porodica, družili smo se. Nas romantičare će da stave u rezervate kao Indijanci u Americi. Tako će. Pošto smo sad malo pričali o Beogradu, ti si krenuo da se baviš manekenstvom, ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno da Aleksandar Joksimović poželi da mu ti budeš maneken. I to su bili najlepši dani mode, čini mi se. Više nema tih imena kao što je Aleksandar Joksimović, kao što je Mirjana Marić. To je zapisano za uvek. To je tačno. Je li tako? Da. To je tačno, to su bili sjajni dizajneri, sjajni umjetnici i radili su nešto što stvarno bi moralo da ostane zapisano za uvijek. Ja sam imala ludu sreću da kad sam počela da radim u bazaru, onda smo Acu Joksimovića uzeli da nam bude modni urednik, onda smo počeli da se družimo. On je onda oblačio lepotice koje sam ja vodila u London, Nikicu koju je obukao i bila... proglašena za najlepšu i najelegantniju Evropljanku. Nema više taj pečat koji su oni davali, i on i Mirjana Marić, to je nekako ostalo za uvek. Ali ovi mladi se ne sećaju, ali ja se trudim da u svojim emisijama nekako ih posetim. Ti si išao u Moskvu sa Acom. Jeste. Moskva je bila moje vatreno krštenje. Vatreno krštenje. Vatreno krštenje. Manekensku. Mi smo pre toga jedno mjesec dana vežbali u Centru tekstilovoj zgradi na Terazijama koreografiju. Bila je ta revija dosta koreografisana i kad smo otišli u Moskvu, mjesec dana smo tamo proveli. Imali smo dve revije dnevno kao cirkus. Dve revije dnevno koje su bile prepune naroda. Da, to je bilo ime nad imenima. I to je bilo jako lepih mjesec dana. To su bila sad ta neka vremena, pa sajmovi, onda su bile firme. Ti si sad spomenuo Centru tekstil, da ne promenu. Setim se Vesne Šunjić iz Mostara, koja je isto tako žarila i palila Beogradom i pošto. I bilo je neko poštovanje novinara. Ja znam kad je ona zvala da, recimo, dođemo na njene revije, u svakoj sobi novinar je imao korpu punu voća, cveće i jedno koferče sa garderobom. Jeste, međutim, to je proces koji je nezaustavljiv i bit će to sve, da kažem, ekstremnije. Nekad nisi mogao u Beogradu da uzmeš ništa, kupiš neku komad garderobe koji je nešto brendiran posebno. Znači, mi smo imali sjajne dizajnere, i verovatno ih imamo još uvijek, ali ne mogu da oni izdrže konkurenciju s brendova za koje stoje milijarde. Sad u Beogradu možeš da kupiš skoro svaki brend. Ja se sjećam nekad kad smo bili mlađi, iako je bilo i dizajnera i tako dalje, mi smo išli ili u Trst, ili u Rim, ili u London na obnavljene garderobe. Sad više nema potrebe. Sve je to tu. Da li je to baš taj izbor, to je pitanje. Ali čuvena reklama Mače, ajmo u Kluz. Nekada Kluz, Beko, to su bile neke firme. Ali dobro, zato mi se i ova nekako emisija zove, neka priča, da malo poredimo Beograd nekad i sad. Aj sad malo da predahnemo. E, voliš Skadarliju? Volim Skadarliju, iako nisam bio par godina tamo iz nekih svojih intimnih razloga. Imao si ti svoj restoran, ja sam svake nedelje kad mi dođe čerka iz Italije, onda smo išli kod Đoleta. Ali sad ću te odvedem u Skadarliju koju sam ja snimila pre mnogo godina, ali da pogledamo. Lepa je Skadarlija.
ima dana kada ne znam. Svi veliki gradovi imaju svoje pesničke, boemske i umetničke kvartove, čuvene oaze duha improvizacije, mesta gde se uz gitaru ili neki jedva čujni instrument šaputalo, gde ni danas ljudima, kao ni gugutkama, nije potreban zvučnik. Kafane su imale i dušu i srce i svoje čuvene goste koji su noćima sedeli, a odlazeći dugovali groševe za čisto vino i staru suzu rakije. Takva je skadarlija u srcu Beograda, urađena po zamisli čuvenog beogradskog arhitekte Uglješe Bogunovića. Poznata po kafanama Dva bela goluba, Šešir moj, Dva jelena, po kući Đure Jakšića, po kafani Velikoj skadarliji, po kafani Ima dana. Da li znate kako je kafana Ima dana dobila ime? Noćima su boemi pevali onu čuvenu pesmu Ima dana kada ne znam šta da radim, ima noći kada ne mogu da spavam, a ima i jutra kada ne znam s kim se budim. Ali svoju skromnost, da je nazovemo nevinošću ili pesničku dušu, skadarlija je počela da gubi sve većom brigom da se ulepša, dotera obogati. Nemojmo zatrpavati majušnu skadarliju preterano obilnim programom. Zašto kiosci sa pljeskavicama na ulici, kafići sa glasnom muzikom? Ne, nikako. Ako greh je u životu ljubit strasno, jak lečeći molimo prošta. Sveće i lampe ustuknule su pred svevidećim sijalicama, jer kad padne noć i umesto sunca zasijaju zvezde, svaka zvezda sija za svog čoveka, za jedan sto, za jedan razgovor ili usrdno ćutanje. Zvezde gledaju s neba, a kiosci sa brzom hranom predstavljaju sprovod onog starog, dobrog, boemskog duha koji polako, ali sigurno, tone u zaborav. Ugasila sam sveću, beše nekad ta skadarlija. Ugasila si sveću za skadarliju. Skadarlija ne postoji. Kao da sam znala, to ovo više nije ta boemska. Daleko, ona već nekoliko godina nije boemska. Skadarlija je jedan interesantan turistički, da kažem, centar, destinacija, gde su... Ovog trenutka ne postoji, da ja znam, a znam mnogo, ni jedna autentična kafana u Skadarliji, sem jednog dela Tri šešira. Sve ostale su ili nove, ili temeljno rekonstruisane, renovirane. Rekonstruisane i više, to nije ta Skadarlija, ta boemska o kojoj ja pričam. I nije, to su, nema Skadarlija, boemska Skadarlija ne postoji. To je nekad bilo, toga već dugo nema, to su sad manje više restorani i klubovi, gde se svira glasna muzika, gde se džipa oko stola i tako dalje, gde ne možeš da uživaš u toj nekoj romantici, gašenju sveća. Evo, ja sam ugasila sveću. To je bilo davno, Ruška, zaboravi to. To se neće nikad vratiti. Jednostavno, vreme mrvi, vreme... Pa neću da zaboravim. Vreme lomi, vreme radi svoje. Ja ti sad kao, evo, sad prođi skadarlijom, vidi kako to izgleda tamo. Pri tom, to je jedna zanimljiva ulica u sred centra grada, neka kaldrma koja takođe nije original, to je falsifikat kaldrme koje su stavili tamo. Manje više sad tamo je sve falsifikat. Ali ja pričam o toj pravoj boemskoj. Nekad pre
ima dana kada ne znam šta da radim, kad je pevala Dubravka Nešović. Jeste, i Velika Skadarlija koja je pevala, ne znam, ona divna, kako se zove, nemam pojma. To je nekad bilo, toga više nema. Divna, i Dubravka i... Sad to grmi sa ozvučenja, ne kafići, nego restorani, ti koji bi trebalo da su ti neki... Da budu to, da nas vrate u to neko... Ne, to ne postoji više. A ne postoji ni muzika. Sve u jednom delu Tri šešira. Ne postoji više ni ta muzika, ti nemaš u stvari gde da odeš. Ovo sam ja bila vrlo romantična kad sam pričala o Skadarliji, ali sam i rekla šta će ovi sa brzom hranom, pljeskavice nudiš u Skadarliji, kad se znalo ko je išao u Skadarliju i šta u stvari, šta za Beograd znači ta Skadarlija. Ja mogu i taj spomenik i to sve, pa to ljudi nemaju pojma. Ja mogu ti kažem, moje iskustvo od jedno 12 godina kako sam držao restoran, taj Zlatni bokal u Skadarliji, Skadarlija živi 100 na sat u vreme turističkih sezona, godišnjih odmora, leta. Već kad dođe jesen, zima, Skadarlija radi uglavnom vikendima. Beograđani nemaju naviku ni želju da idu u Skadarliju, sem kad dođe neko, kad im dođe neki gost, onda ga vode u Skadarliju, nešto pokazuju ovamo nama i posle se opet ne vrate do sledećeg gosta. Ali vikendima je Skadarlija uvijek bila puna, što je sasvim razumljivo i okej. I znalo se koje društvo, ajde sad da ne pričam mnogo, ali pričala mi je moja prijateljica koja je skoro išla u tvoju bivšu kafanu, onda su tražili, moraš da naručiš za njih šestoro, moraš da naručiš tri flaše vina i ako ne piješ. I ako ne piješ, to da platiš i da unapred platiš i ako možda nećeš da jedeš, možda si došao da uživaš u nekoj finoj, lepoj, romantičnoj muzici. Nema toga u Skadarliji, neće biti nikad. Nikad više, milo moje. Kada smo već kod muzike, ja sam namerno birala neke pesme, jer prosto hoću da, ali vidim da podsjećam te mlade klince koji gledaju moju emisiju, vidim da ih po ulici da mi prilaze i da se slikam sa njima i da prosto kažu da ponekad nešto treba i da nauče. Ne treba zaboraviti, mi smo prvaci sveta da zaboravimo sve. Da zaboravimo i neke ljude koji su obeležili ovo vreme, da zaboravimo i naše korene, da zaboravimo. Nije sve postao onog trenutka kad ste se vi rodili. Uzmite malo istoriju, uzmite malo nešto da čitate umesto što gledate u one vaše sprave i što više ne upotrebljavate. Čak sam čula od jedne učiteljice da deca više ni olovku ne znaju da drže, jer stalno po onim telefonima. E sad ću da te podsjetim na jednu damu božanstvenu koja je obeležila ovaj Beograd. A kaže ovako, moj Beograd srce ima i u srcu ljubav istu, Beograd ruke pruža svima, svakom nudi radost istu. Šta misliš, ko je to? Lola Novaković. Bravo, bravo. Beograd srce ima. Ajde da oslušamo, nisam pustila, samo je Lolin glas, ali sam pustila ovaj snimak kroz ceo Beograd. E, zapamtite da ovaj Beograd, neću da dozvolim da ovaj Beograd više nema srce. Slušajte Lolu Novaković, gledajte ove divne slike Beograda, jer Beograd zaista pruža ruke svima. Bila sam u Pragu i Londonu, prošla kroz Atinu večni Rim. Videla sam Napulj i Veronu, jarkim suncem obasjani Krim. Gledala sam raskoš i bogatstvo, mnoge čari sretala sam tam. Ali nigde ne pronađo to što ima moj voljeni grad. Moj Beograd srce ima i u srcu ljubav čistu, Beograd ruke širi svima, svakom radost pruža istu. Ja se divim čarima Pariza, Prag će uvek biti zlatni grad.
poštujem ih, ali ljubav moju ima samo moj voljeni grad. Gledala sam raskoš i bogatstvo, mnoge čari sretala sam tad, ali nigde, nigde ne pronađo to što ima moj voljeni grad. Moj Beograd srce ima i u srcu ljubav čistu, Beograd ruke širi svima, svakom radost pruža istu. Ja se divim čarima Pariza, Prag će uvek biti zlatni grad. Poštujem ih, ali ljubav moju ima samo moj voljeni grad. Moj dragi Beograd, moj dragi Beograd, ruke pruža svima. Ne zaboravite, setite se i Duška Radovića koji je napisao, koji je imao sreće da se ovog jutra probudi u Beogradu. On je zaista srećan čovek. I to su izmestili, recimo. Znao se Studio B i Bista Duška Radovića. To je bila jedna prava gradska televizija. Eto, to meni fali. Ja mislim da vreme koje dolazi je nezaustavljivo i da će da počisti sve ono što je simpatično, slatko, malo, zarad veličine i naravno velike zarade i gradske. Gradska određene televizija, Vista Duška Radovića, znalo pa, se studio, Beograđanka. Je, pa sad Beograđanka, kako ja znam, je prodata, TV Studio B i dalje postoji, doduše na drugoj lokaciji, oni funkcionišu kako funkcionišu. Šta ti kažem, nema. Promene su evidentne, svakodnevne i uglavnom nisu meni barem mnogo simpatične. Nisu ni meni, evo, slušali smo reči ove pesme. Beograd srce ima. I ne zaboravite, srce Beograda u stvari smo jednim delom i mi. A ono što ja sam namerno tebe zvala, nekako smo se otuđili, nekako prelazimo od druge strane ulice. Kao da taj Beograd više to srce nema. Ne srećemo se, svi smo tužni, neraspoloženi, svi smo zabrinuti. A kad čovek pomisli da u stvari život nema reprizu, Đorđe. To je tačno, međutim, promene su, kažem, neodbranjive. Ja sad sam skoro negde rekao, pre, ne znam, kad su postale jedna, dve, tri možda diskoteke, kluba u Beogradu i tih nekoliko mesta gde smo se mi nešto muvali i sretali, nismo znali tačno po imence 10 najboljih, najlepših žena, najboljih riba u Beogradu. O to sam htela da kažem. Danas 20.000 ljudi svakog vikenda dođe Beton hala, Sava mala, Splavovi. 20, možda i 30 hiljada ljudi i žena i tako dalje. I tu, naravno, teško može da se napravi taj, čak i verbalni kontakt, da ne govorimo, ajde, vizualni možda i može. Da. To je ono što sam ja u stvari jednom rekla, ne postoji ni taj čak ni verbalni kontakt. Nekada se znalo ko su bile glavne ženske u Beogradu. Kad prođu i manekenskom pistom i ulicom i ko su bili Đoka Kortina, Neven Bošković, da ne dužim, Ljilja Tica koju sam ja obožavala, koja je imala takvu jednu harizmu, ona kad prođe gradom, ceo grad se za njom okrene. A sada smo nekako svi postali isti, svi smo postali ravnodušnost, nema više tog osmeha, te dobrodošlice, te radosti što smo se sreli, te radosti u stvari. Pa ja ti kažem, znači mi smo nekad znali to Ljilja Tica, ovo da ne navodim imena, a danas, kažem, svakog vikenda minimum 20.000 ljudi se sjuri tamo na Savu
i već ne znam šta se dešava na Adi Ciganliji, slabo idem tamo. I, znači, 20-30 ljudi vikendom se provodi u Beogradu. Tu ima i dosta stranaca. Beograd je, ako je išta postoji lepo u toj ovoj, u celoj priči, je postao vrlo prepoznatljiv. Na mapi Evrope kao grad gde se lepo opušteno živi, gde je zabava na nekom nivou i tako dalje, ali je masovna zabava. To više nije butik zabava, to je masovna zabava. Ja baš hoću, Beograd je zaista prestonica, znači, i mnogo je uloženo u njega i sve, ja to poštujem. Ali ja namerno hoću i ove mlade klince da posetim na taj jedan Beograd gde smo mi odrastali. Nema toga. Kako smo mi odrastali, kako smo se mi družili, kako smo mi radili, u stvari, kad se setim Beogradskog sajma. Ruška, to je samo za muzej. To je za muzej. Ajde da predložimo da se otvori, da se napravi muzej Beograda. Samo da se muzej radi... Muzej Beograda. Beograda, o Beogradu nekad, o ljudima nekad koji su ga obeležili. I o ljudima. Naravno, ljudima, o svemu. Ja govorim o ljudima koji su obeležili ovaj grad. Tamo je, ne znam, slika Mome Kapora, a ne kao književnika, nego kao građanina Beograda koji je dao svom... Jel on je bio simbol ovog grada? Pa ne znam što kažeš, Lilja Tica, pa ti, pa ovaj, pa onaj Danka. Kad spomenu mene, ti si sedao u prvom redu kad sam bila maneken, vrlo sam ponosna, kakav sam aplauz dobila. Bilo super si bila. A? Super si bila. Ali vidiš, u stvari... Sad si me podsjetio koliko je u stvari malo potrebno da se u ljudima probudi. Jer u stvari sala je skoro bila zaspala. Prošlo je 70 nekih manekena u nekim istih haljinama, polugoli. Odjedanput se pojavi Ruška sa trenerkom na kojoj piše Jugoslovenka i cela sala ustane i krene da aplaudira. Lepo evo, ti si bio svedok, baš hoću... Da se ne hvalim ja, nego hoću da kažem koliko nam je malo potrebno da se probudi taj neki osjećaj. Još je pevala i pesmu Brena Jugoslovenka i svi su ustali i cela sala je aplaudirala. Znači, nismo samo ti i ja nostalgični za tim nekim druženjem, za tim nekim Beogradom. Šta sam ja u trenerci pored 70 polugolih manekena izazvala... da cela sala ustane. Šta se kaže? Jedna je Ruška Jakić. E, ali bilo je toliko Ruški Jakić u to vreme koje su obeležile i muških i ženskih, recimo od Gage Nikolića, od svih tih, od Olje Ivanjicki, od... Ko spominja Olju Ivanjicki? Kažem ja da, ajde mi napravim inicijativu da se napravi muzej Beograda. Ej, žena za sva vremena, žena koja je prevazišla i ovo vreme. Ja sam skoro puštala reprizu neke njene emisije kada je Aca Joksimović pravio modele, a ona iznela sve svoje statue na Kosavčićevom vencu, pa smo tu pravili reviju. Ona mi je ta dreška, Ruška, ovaj snimak je za istoriju. Pa jeste, kako ti kažem, Olja Ivanjicki je stvarno... Olja Ivanjicki, Moma Kapor, da ne spominjem. Evo, pustila sam Duška Jakšića koji je ovde u mojoj emisiji mi uživo pevao tu pesmu. Da ne spominjem koliko sam puta, dala sam 15 sećanja na ljude koji su mi bili gosti. Živan Saramandić, Olja Ivanjicki, poslednji Bata Kovač, oni su mi bili gosti i zato kažem... Život je danas i treba nekako vratiti taj duh. Ono što sam ja vratila na toj reviji, ponovo popričam, šta je to bilo? To je bio taj beogradski duh koji su svi prepoznali. Bilo je to? Je, bilo je toga, ali ja pre svega mislim to duh Ruške Jakić bio. Ali taj duh je taj beogradski duh o kome mi sad pričamo. Eto, hoću da ti kažem koliko je malo potrebno da se probudi, da se okupimo, da kažemo, ajdemo nedeljom popodne da se nađemo kod konja. Seti se kad sam pravila onaj čuveni novu godinu kod konja, da je to bio jedan Beograd. Nema više konja, to je sad butik jedan, recimo, kako se zove. Naći ćemo mi neko mesto. Ti si zaljubljen u Dorćolj, si tamo rođen i ja volim, snimala sam mnogo priloga o Beogradu, ali ti znaš da ja živim na Zvezdari. Ako živi na Zvezdari, bliži je Zvezdama.
E sad ću da te odvedem. Vrlo sam ponosna na taj moj prilog koji sam napravila onako sa punim srcem i dušom. E sad ću da Đole i tebe i ove koji znaju da postoji Zvezdarska šuma i da postoji observatorija, ali retko do nje dođu. Sad vas vodim na Zvezdaru, jer kad budete na Zvezdari, bit ćete bliži zvezdama. Gledamo prilog. Kažu da onaj ko živi na Zvezdari bliži je zvezdama. Hodamo blagim usponom. Put do Zvezdare vodi kroz gustu šumu izraslu za vreme sna. Ispod moga branca nebo je neobično vedro i duboko plavo. Ako ovom plavilu dodate još kobalta, moći ćete da vidite zvezdu čiji su zraci prispeli tek ovog trenutka. Na brdu nekadašnjeg velikog Vračara podignuta je 1933. godine astronomska observatorija po kojoj je ovaj kraj dobio naziv. Odmah posle izgradnje observatorije počelo je uređivanje parka i ozelenjavanje i pošumljavanje, između ostalog i zbog zaštite Beograda od košave. Usput gledamo Zvezdarsku šumu, a za nama po neki pas lutalica. Na koritu i na moje ime. A još ponegde na Zvezdari postoje tarabe, a uz tarabe raste korov oporog jakog mirisa. Gugutka guče na grani divlje kruške, pas se sakrio od sunca. Takve je boje srce moje. Sve to još postoji negde, u nekoj ulici, bez imena i kući bez broja, zakačilo se kao čičak za nogavicu Velegrada i putuje vremenom i prostorima kojima ne pripada. Kafana Beli Bagram, simbol pravih zvezdaraca, sećaju se mnogi koji su tu posle šetnje i ljubavnih sastanaka dolazili da predahnu. To je jedno mesto gde se Beograd vidi kao na dlanu. Dve reke, Sava, Dunav i most. Na Zvezdaru sam se peo prelepog jednog dana, jer Zvezdara je moja zemlja obećana. Tu stanem na vrh brega, a vidik sa četiri strane u moje sive oči kao u kolevku stane. Tu tražim godine prošle i jednu mladost zvezdanu. Tu želim opet da sretnem devojku nasmejanu, da uzletim ispod bagrema, da manem belom rukom, ja da je zovem pticom, a ona mene hajdukom. Kiša nebo sa Zvezdare sloboda na sve četiri strane, na petoj gore vidim oblake razvejane. Tu Dunav liči na vrpcu devojačke kose, palo u krilo zemlje, vajda umorilo se. A preko reke most je vitak ko zmija šarka, a u moje naručje malo, bezbroj reka i polja, ko u gnezdo bi stalo. Vidi se da smo... Lep prilog, baš lep. Onako sa punim srcem. Jeste,
Jeste, baš mi se ovaj dopao i dopala mi se i to što je snimljeno i tekst koji ti izgovaraš. I tekst koji sam izgovorila, nekako mi je to ostala, mi je i uvek će mi biti u srcu ta Zvezdara. I vidi se da sam je snimila, stvarno sam bliža Zvezdama što živim na Zvezdari. Đole, šta ćemo da poručimo ovim mladim ljudima? Da postoje, kada mi je bila Branka Džuno, stalno je spominjem, TV kritičarka koja je od mene napravila zvezdu, rekla je, ne postoje više muškarci od stila koji se pojavljuju na televiziji. Nema više tih likova koje si pamtio, da ne pričamo o Mići Orloviću, da ne pričamo o tebi, o Nevenu Boškoviću, da ne pričamo o pokojno Danki Novović, o Ljiljani, o koje su bile obeležile. Nekako ne postoje te prave ličnosti koje izgledom i ono što je najvažnije, ono što je meni stalno Bane Vukašinović rekao, ti mora da se baviš televizijom jer imaš harizmu. Nema više tih harizmatičnih. Mi smo gledali Dnevnik ovako, kad je Mića Orlović bio i kad su uopšte ti ljudi. Ja danas gledam kako su prvo ljudi obučeni. Prvo zakon. Kad sediš u sakovu, prvo dugme treba da ti bude otkopčano. Nego, imaš viša kilograma, ovako. A kad ustaneš, onda se sako zakopča. Pravilo broj jedan, moram da pohvalim, ne zato što je Dragan Marković Palma, nego što čovek nikada nije propustio da to uradi. Da kad sedne, otkopča sako i kad ustane, da ga zakopča. To su neka pravila lepog ponašanja, to više nije moda, je li tako? Jeste, ja sam mislio, svi koji nose sakove trebalo bi da znaju to, znači kad sedneš, otkopčaš sako, kad ustaneš, zakopčaš. Gledaj ti televizije, kažem ti viša kilograma, zakopča ovaj sako, pa ne znam šta će pre da iskoči iz tog sakova. Veliki broj televizija postoji, ja ne znam, 150-200 studija sigurno ima nekih kanala, šta god, u Srbiji možda ima i više, ne znam. Ja to tek vidim kad odem negde u unutrašnjost pa upalim televizor, pojavljaju mi se neki kanali, kablovi za koje nisam čuo da postoje. Da li treba da postoje neke ličnosti koje će to da obeleže? Nema dovoljan broj ličnosti za toliko veliki broj TV studija i kanala. Ali nema dovoljno ličnosti ni za manji broj tih nekada su bili, ali nekada su postojali, izvini Đorđe, nekada su postojali stilisti, nekada su postojali ljudi koji su vodili računa kako ćeš ti da budeš obučen, kako ćeš da kažeš nekom dobro jutro, dobar dan i dobro veče. Ja gledam televiziju, bio mi je i Saša Milojković gost i kaže ujutru, dobro jutro, njih četiri, jedna vodi program, druga vodi Dnevnik, treća priča o vremenu, sve u crno obučene. Pa izvini, molim te. Avgust 40, zna se kako se nosi crna kaljina. Nema ni stilista, nema. Mnogo je veliki broj i velika potražnja za ljudima koji koliko toliko umeju da govore i pristojno izgledaju, koliko toliko ne bili vodili nekakve televizije. Ja ne želim nikog da kritikujem i tako dalje, ja se nekad iznenadim. Ja to dobronamerno, sam ja prvo televizijski čovek. Ja se nekad iznenadim kako to sve izgleda. Prvo, taj govor njihov je, kod nekih naravno, malo pogrešan, malo arhaičan. Ne samo govor, nego ih ne razumeš. Jer kad čitaju Dnevnik, recimo, čitaš Dnevnik, moraš da otvoriš usta, a ne, večerac se opetraš, kao da neko sad toliko... Mnogo si ti zahtevna, nema toga više. Samo ti ispričam jednu, malo da bi shvatila. Jesam zahtevna zato što bi volela da bude više njih koji će da znaju... Ja tražim konobara i zovem jednu prijateljicu koja je u poslu i kažem njoj, treba mi konobar za restoran. A ona me pita, a kakav konobar bi trebalo da bude? A ja kažem, samo da ima dve ruke i dve noge. I ona umre od smeha, kaže, pa da, nema konobar. Nema voditelja, nema.
Velika je velika ponuda, veliko, mnogo toga, nema dovoljno ljudi koji... E, zato su Ruški i Jakić svi aplaudirali na Fashion Weeku, a ti si bio prisutan zato što sam ja učila školu. Učila da govorim i najbolji sam kompliment dobila kada mi je iz Pirota jedna žena koja drži ovaj krojački salon, kod nje rada ljudi oštećenog sluha. Kaže, samo da vam se svi zahvalimo, jer vas svi gledaju i svi vas razumeju. Da. E, to je najvažnije, da treba da se razumemo, ali biće ima dana, pojavit će se i drugi Đorđe Kortina i Neven Bošković. Ja im želim da, da vratimo, da me pogrešno ljudi ne razumeju. Nije meni žao ni politike, ni vreme, meni je samo žao ovoga o čemu smo pričali, o tom nekom drugarstvu, o tom nekom osjećanju da ti je neko drag, da se nekom obraduješ kad ga vidiš, o tome da slušamo dobru muziku. Đorđe, ajde ti poruči nešto ovim klincima, jer si ti muškaraca stila. Kaži im nešto, pa ću na kraju opet da te iznenadim jednom lepom pesmom. Pa šta da im kažem? Ja ne volim te poruke takve dajem, samo opšte. Bela košulja, farmerke i dobar kajš. Pa, to je tvoja rečenica, izvini. Nije baš tako moja rečenica. Moja rečenica je malo drugačija, ali ne želim da je kažem, zato što se možda neće nepodopasti cenzorima. Bela košulja, farmerke, tvrda muška stvar i Đorđe Kortina nikad iz mode ne izlazi. To je... Da, nikada neće izaći iz mode. Tako, to sam ovaj... Ali dolaze neki novi klinci, ja bih volela, na njima svet ostaje i mnogo ih volim i sve što govorim, govorim dobronamerno. I ja se s tobom potpuno slažem. I ja govorim dobronamerno, ali u većini slučajeva me ne razumeju i misle da sam... Ali razumeju, ja vidim. Da sam aktorac koji nešto priča bez veze. Da ti kažem, ja vidim da me, po tome što su počeli na ulici, da me zaustavljaju. Pa to je dobar znak. To ti kaže dobar znak klinci. Jao, evo je Ruška, ajde možemo da se slikamo. To je dobar znak. I ja ih pitam, jel vi gledate, pa kaže, posle 20 godina su me ukapirali. Šta hoću da kažem. Znači, ovo je poruka i porodici i roditeljima, naročito toj mladoj generaciji koja će da odrasta u Beogradu. Ja bih volela da odrasta u tom Beogradu koji dušu ima i koji srce ima, što rekla Lola Novaković, da se više družimo, da se radujemo jedno drugom, da... Jel vam nije teško da nekom kažete kad ga vidite dušo moja ili radosti moja? Ili nešto tako lepo. Svaka ta reč u stvari oplemenjuje čovek. Ja se s tobom slažem, međutim ja kao što sam... A ne ono kao ćao, niti na početku našeg divana, teško će se zaustaviti sve ovo što se dešava, ne samo kod nas, nego svugde. Znaš kako, ja recimo sam bio u Njujorku davnih dana, ja sam tamo viđao bandere koje su vjerojatno prve postavljene pre ne znam koliko godina, i Njujorčani čuvaju. Sada dođeš ovde u Beograd i onda se pojavi neki investitor i razvali, to sam ja i lično pogođen, razvali, sruši zgradu koja je bila do juče pod zaštitom države, Zavoda za spomenike, da bi napravio neki novi kompleks, naravno i zaradio velike pare. Ja nemam ništa protiv da neko zaradi velike pare, ali da bi sačuvali duh grada, ne smemo da rušimo. Ma ne smemo da rušimo ono što je grad, što je staro. Rušimo... Mislim, to je strašno, ali to je jednostavno tako i mislim da je tvoja borba, a i moja, izgubljena. Da se borimo da taj lepi grad koji mi volimo i volimo ovu zemlju Srbiju, jer druge nemamo i nikada ne bi otišla nigde drugde nego iz ovog grada i iz ove naše lepe zemlje Srbije. Sve ovo što smo poručili, neka bude dobronamerno, ajde da vratimo taj lepi duh Beograda, jer Beograd zaista dušu ima. Đorđe, hvala ti što hvala si večeras u avgustovskoj večeri došao u emisiju U ljubavi moda. A na kraju ću da pustim jednu pesmu, sigurno znaš. On ima čudesnu moć da svetlom oboji noć,
Da, kako ne. Bard jugoslovenskog glumišta, jedan čovek koji je obeležio ovo vreme i ta njegova pesma, dok je još bio živ, bio mi je gost u emisiji i onako je sedeo i otpevao tu pesmu, da. Beograd. Duško Jakšić, da. Ima čudesnu, on ima zaista čudesnu moć. Nadam se da smo vam ulepšali ovo veče, da smo one koji su malo stariji posetili na tu čudesnu moć i na taj divni beli grad, a da mladi počinju malo više da se druže, jer u stvari Beograd činimo mi ljudi. A stalno govorim da mi Srbi u stvari imamo dobru dušu. Pokušajte da iz svakog čoveka ne izvučete zlo, nego da izvučete tu dobru dušu. I da vam kažem da stvarno ovaj život nema reprizu, a da ova emisija ima neprizu sutra u 16 časova, a na kraju on ima čudesnu moć da svetlom oboji noć. Đorđe, ja vam želimo da obojite svetlom ovu noć, da nekom uberete neki cvetić i da mu kažete baš sam te se uželela, dušo moja. Duško Jakšić, on ima čudesnu moć da svetlom oboji noć. Prijetno večer. On ima čudesnu moć da svetlom ispuni noć, belinom osmeha svog razgoni tugu. O ruku svakome da i vrata otvara sva, ko stari voljeni drug uvek je on. Beograde, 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 na ušju dve reka ispod avale. Beograde, Beograde, o Beograde, Beograde, već vekovima čuvaš veoli. Beograde, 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 ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, Beograde, o Beograde, Beograde, i u tehu tebi nađu svi. Za tebe to našo i vreme, i svi srce uvek vas, vas, oh, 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 oh. Beograde, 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 i uvek imaš nasmejane ulice. Beograde, Beograde, o Beograde, Beograde, sa nama i u nama živiš ti. Za tebe ko nam stoji vreme, i sviđa se uvek vas, vas, o, oh, o, oh, o, oh, o, oh. Beograde, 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 ti uvek imaš kasne, a ne ulice. Beograde, Beograde, o Beograde, Beograde, sa nama i u nama živiš ti. Beograde, u nama živiš ti. Beograde, u nama živiš ti. Just do your best, darling. Darling, you are a fabulous, wonderful individual. Thank you. And remember, I've known you longer than your